prstenje, lanci, naušnice, sve je ovdje da se preda. Nemoj, nemoj, Sara, tuši! Nemojte mi to. To bi od pokojne majke, ne uzmeju to, da te molim. Mene je majka zavjetovala da te čuvam. Ja te zavjetujem da čuvaš i moju djecu ako se meni šta desi. Ne uzimaj mi ga! Odavno je laza ne. Ti moraš sve isturat, sve, Daro moj.